za Jonskoga mora ja to zdralova se uvizdiže. Došla zima pa se kreću otadžbini našoj bliže. Digoše se i odlaze u gustom se redu jate. Od logora do logora pogledom i Srbi prate. S Bogom zdrali pozdrav noste, nesretna ume našem rodu, još nas ima da ginemo za jedinstvo i slobodu. Kad budete sretni zdrali, preko naše zemlje išli, mi molimo nemojte se pod oblake mnogo dići. Kad budete prelazili ledne srpske gore guste, recite im ne klistaju, neće biti dugo puste.